Mišo, ja ću ti postaviti jedno delikatno pitanje. Migranti. Videli smo neki tvoj predlog. O čemu se to zapravo radi? Migranti, da. Srpska desnica po svom programu je domaćinska partija i svaki domaćin želi bezbednost za svoje domaćinstvo, za ženu, dece, za stare. Ja kao predsednik Srpske desnice sam pre 5 dana, tačnije pre 7 dana, pozvao na zatvaranje granice. Uputio sam jedan javni poziv kada je predsednik Republike Aleksandar Vučić poslao specijalne jedinice u Šid. Ja sam to javno podržao i rekao po onoj narodnoj bolje sprečiti nego lečiti da treba Nebojša Stefanović i Vulin da pošalju vojsku i policiju i uopšte Vučić ko šef države BIA-u da zaustave ovaj nadolazeći talas, jer vidimo svi nemile scene na ničoj zemlji između Turske i Grčke, između Turske i Bugarske, i kako bi naša Srbija ostala jedno bezbedno mesto za sve svoje građane, mi smo predložili da se ojačaju snage na granici i da se zatvori granica. Da bi juče svi čitali vest kako je Aleksandar Vučić upravo doneo tu odluku i Srpska desnica podržava i tu odluku, jer je inspirator, inicijator te odluke upravo bio bila Srpska desnica, to jest bio ja. Tako da mi kao opozicija, mi smo nacionalna opozicija, ali konstruktivna, i smatramo da opozicija ne treba se vodi mržnjom i napadima na članove porodice predsednika, kao što radi 1 od 5 miliona, već da konstruktivno pokušava da utiče na vlast sa svojim predlozima, i to je upravo Srpska desnica uradila, jer smo prvi prepoznali tu opasnost i smatramo da je jako bitno da u teškim situacijama, kao što je uvek pitanje Kosova i Metohije, kao što je i sada pitanje bezbednosti svih naših građana i bezbednosti naše zemlje, da budemo jedinstveni bez obzira na političke razlike. Mi ćemo staviti sve naše ljude na raspolaganje i pozivamo sve patriote da budu u pripravnosti, spremni da zajedno sa državnim organima bezbednosti brane granicu Republike Srbije, jer nema potrebe, naše žene i devojke se već osjećaju nebezbedne da idu gradovima u kojim se nalaze centri za prihvat migranata, kao što je u Subotici ili Šidu ili kroz Sava Malu, retko koja, evo, može da se izađe i anketira stanovništvo, retko koja devojka se osjeća bezbedno da sama može noći tuda da prođe. Nema potrebe da se povećava broj njih. Svakako, njihov cilj je Zapadna Evropa, oni mogu i preko Bugarske i Rumunije da tamo stignu. Nema potrebe da kod nas izazivaju bilo kakve izgrede. Stoga Srpska desnica će zajedno sa državom Srbijom da bude bedem odbrane bezbednosti. E sad, ja moram istaći da u svetlu ovih predstojećih izbora svaka lokalna samouprava u kojoj Srpska desnica bude prešla cenzus, mi ćemo se zalagati na prvom mestu da proglasimo kao područje slobodno od imigranata, gde bi kao lokalna vlast doneli odluku o tome da na području te opštine ne mogu da se podignu sabirni centri za migrante. Tako da slobodno, evo, ima oni koji žele, koji govore refugees welcome, ovi čuveni liberali iz kruga dvojke, nek onda stave kod sebe na Vračari Stari grad te migrante, a ne da ih raseljavaju, da oni sa bezbedne udaljenosti iz bašti kafića da ispijaju svoju kaficu, žele da po Srpskoj Šumadiji naseljavaju migrante. Pošto mi smo sigurni da ćemo imati veliki broj glasova upravo u domaćinskom delu Srbije, a ne u krugu dvojke, mi ćemo se boriti za onaj deo naroda koji bude glasao za nas, da mu se sačuva bezbednost, da mu se sačuva sigurnost za njegovu ženu, dece, stare ljude, jer mislim da mladi muškarci nisu ugroženi ni od koga, pogotovo ne od migranata, ali da žena i deca svakako treba da strepe. S druge strane, nije jedina tema kojom se bavimo u ovoj kampanji. Volio bi da čujem, kao što si rekao, pomenuo si migrante, ali stvarno verujem i mlađe bi volio da zna kakav je generalno program Srpske desnice. Moramo da boramo. Naravno, nije jedina tema migranti. Što se tiče migranata, poruka je jasna, no pasaran. Tako da
druge stvari koje bi istakao je...